U klubu realnog Aikido Akademik održano je polaganje za niža majstorska zvanja u okviru nove federacije. Najeminentniji stručnjaci iz države i majstori ove vještine svjedočili su nivou spremnosti i talenta Novopazaraca. Gospodin Hidaje Dupljak ističe da je zadovoljan onim što su kandidati pokazali, te naveo da u našem gradu postoji veliki potencijal za borilačke vještine. Ovi kandidati koji su polagali za niža zvanja pokazali su jedno izvanredno znanje. Normalna stvar da prema kategoriji majstorski, odnosno učeničkih zvanja, tako se i metodika rada primenjuje. Ona može da bude nekad bolja, nekad gora, ali što se tiče današnjeg polaganja, ja sam izuzetno zadovoljan. S obzirom da je klub preuzeo Radovanović Slaviša novi majstor i da je dosta teško radit, a pored toga bilo je i izmena u samoj federaciji, izmena u tehnikama koje su rađene. Vidimo da su i ovi majstori iz Beograda izuzetno zadovoljni. Ja želim da čestitam svim kandidatima na položenim zvanjima i svim našim vernicama želim da im čestitam mjesec Ramazan, a ujedno i da se zahvalim televiziji koja je odvojila vreme da dođu naš klub. Vladimir Vokić iz Beograda majstor je sedmog dana realnog aikidoa. On je rekao da se raduje što je ponovo nakon dužeg vremena u Novom Pazaru, te da je večeras viđen jedan ozbiljan rad koji dokazuje da je ovaj klub sa razlogom član najvećeg saveza u državi. Drago mi je da sam posle nekoliko godina ponovo u Novom Pazaru. Drago mi je da klub Akademik i dalje radi ovako kako radi. Danas smo imali priliku da vidimo dosta dečice, dosta odraslih. Videli smo jedan odličan kvalitet. Vidi se da se ovde ozbiljno radi. Radi se veština samoodbrane. Ono što je bitno za našu veštinu, kao što su videli oni koji su ovde danas učestvovali, oni koji su gledali, učimo naše kandidate, naše učenike da se brane, da ne budu agresivni, ali u ovo vreme što je jako bitno da se zaštite. Tako da ova veština sigurno ima mesta i ovde i u celoj Srbiji, a mislim i u celom svetu da se razvija. Drago mi je da je klub Akademik deo našeg saveza koji će sigurno nastaviti jedan put razvoja i put usavršavanja ove veštine samoodbrane, tako da budemo još uspešniji, još bolji. Akademik je 19. klub u našem savezu, sigurno smo jedan od najozbiljnijih saveza u Srbiji, tako da ćemo sa ovom bazom ovde, koja će se sigurno narednih godina širiti uz našu pomoć i uz pomoć ljudi ovde koji rade, videli smo jako dobar kvalitet, pogotovo dva kandidata koji su prikazali izvrsnu veštinu večeras. Realni aikido predstavlja borilačku vještinu samoodbrane, a posljednjih godina sve je veći trend, posebno kod mladih ljudi.